Peđa Medenica će u drugom krugu Zvezda Granda imati pune ruke posla, obzirom da je u emisiji uzeo čak 6 kandidata i tako postao jedan od gostujućih mentora sa najviše takmičara u timu. Pitali smo Peđu kakvi su mu prvi utisci sa snimanja. Iskreno, ja sam prvi put ovako neko ulazi, da budem iskreno. Nisam baš navikao sada da nešto žiriram, da nešto odlučujem, ali evo, trudim se da... Pa li vam se dopada uloga? E, pa nije okej, mada ne verujem da ću opet dolaziti, da ti kažem iskreno, šalim se, ali evo, kupim te neke kandidate, žao mi je, neću da, neki su čak došli iz Crne Gore, vamo tamo, pa ih uzimam kod sebe, vidit ćemo. Jelena Karleuša je prokomentarisala da je Peđa mekan, jer se lako sažali na kandidate i uzme ih u svoj tim kako ne bi napustili takmičenje. Pa dobro, jesam, zato što sam ja sada ovde jedno, možda više ne, oni, ja sam njima rekao, oni imaju stvarno i taj istančan zove i ukus i sluh, znaju šta kako treba, znaju ni najbolje ko treba da prođe, ko ne, ali tu sam ja samo ovaj put da malo pomrsim neke stvari i to je to. Zanimalo nas je da li misli da postoji provereni recept kako se postaje zvezda, obzirom da ga publika voli, a njegove pesme brzo postanu hitovi. Snimam ono što mislim da mi leži, pa sad ako se to nekom svidi, svidi, ako ne, ne, ali iskreno, ja sada, bukvalo ovom momentu da izađem na tu binu pred ove ljude, ne bi mogo da dam sigurno 100% ih mogućnosti. Bilo bi treme. 100%. Mislim, stvarno sam iskreno, a evo večeras je bila jedna devojčica koja ima 16 godina, mislim, ja sa 16 godina nisam znao li da pričam kako treba, a počeo sam da pevam sa 18, tako da, treba tu malo i progledati kroz prste. Da li smatra da je stručni žiri ponekad strog prema kandidatima i da li je to pravi pristup mladim takmičarima na samom početku njihove karijere? Realno trebalo bi da budu strogi, jer tu ima toliko kandidata, mislim da je prosto nemoguće da se to svakom pruži neka velika prilika. Ovo je preozbiljno takmičenje, da se razumemo, preozbiljno. Da to prođe kroz neko sito i da se tu iznedre neki pevači koji narod voli i koji će narod sluša. Evo, na primjer, ja prvi, ja sam imao priliku da se prijavim u Zvezda Granda pre ne znam koliko godina, pa iskren da budem, nisam imao, da kažem, ni petlju, ni, ali večera su kandidati nešto, svi su nešto u nekom grču, i ja večera su imam sve koji će otpasti, tako da znate. Zadovoljan je kako je publika prihvatila njegovu novu pesmu koja je izašla pre 2 meseca, a Medenica nam je otkrio da li uskoro planira da snimi i album. Pa dobro, zadovoljan sam, mislim. Tu ne može ništa spektakularno da se desi, iskreno. Nisam dugo snimao i evo, sad sam izbacio jednu pesmu. Jako brzo ću još jednu i malo sam bio lenj, što se kaže, i eto, nešto sad u glavi razmišljam za sledeću godinu, možda da se uradi neki album. Za sam kraj pitali smo Peđu da li ima neku poruku ohrabrenja za sve mlade pevače koji sanjaju da postanu Zvezda Granda. Ja se prvo stavim u njihovu kožu sada, da meni neki moj stari kolega da neku poruku koja bi mi nešto pomogla. Čuje se tačno da bi ni čuje se taj strah u glasu i kod nekih kandidata i na iskustvu i ipak ozbiljnije. Ako mogu tako da se izrazim, njuške stoji ispred vas. Drago mi je da čujem da se neki prijavljuju po 4-5-6 puta, znači da ne odustaju, tako eto, neka bude da ne odustaju ako veruju u sebi i ako misle da imaju nekih taj, da kažem, kvalitet.